citizenship project aimed at madrasas and schools in West Yorkshire. It's been backed by the Muslim community and Bradford Council of Mosques. Have you heard this expression, ambulance chasers? Well, there's a warning this morning about what I suppose you could call checkbook chasers. It's being claimed that automated cold callers are ringing us up and offering to claim back the bank charges you've been lumbered with on a no-win, no-fee basis, just like those injury lawyers. Robert Cumming at the Consumer Action Group campaigns against bank charges, but he doesn't look like the look of... O, evo sam ti mater. Si spao u hotelu? Ej, jesam ja tebi rekao još u pičku materinu. 30 godina ti mene zajebavaš. Hoćeš kafu? Koju kafu? Ti mene u mojoj kući nudiš kafom. Pa koga ti zajebavaš? Ovdje sve moje. Šta si ti stvorio? Ništa. Molim? Kažem, ništa nisam stvorio. Pa nisi, jebi se. Neću više da te vidim ovdje, jel jasno? Kad se vratim, više da te nema ovdje, jel jasno? Idi uci se, moli me kurac, gde ćeš i šta ćeš. Gde su ključevi od kola? I idem da prodam auto. Au, kurac. Opet, a? Šta je moje? Šta te boli kurac? Ne boli me kurac, bre. Šta kažeš? Ništa. Ti si ništa. Gde ćeš sad? Jel mogu da serem? Ne može. Ne može. To je moj klozet i seri napolju. Šta me gledaš? S moja vrata. Mogu s njima da radim šta hoću. Nosiš vrata? Nosim šta te boli kurac. Idi uci se, seli se u Englesku, Kanadu. Jer ako ste svi odjebali ovu zemlju. Evo sam ti mater. To ste vi, komšija. O, ljubim ruke, komšinice. Recimo jedno pijanstvo. Aj, odjebi ti im vratimo, majmune. Radio sam treću. Šta si ti radio, jebo sam ti mater. Dobar dan, čikajoco. O, otko tebe, komšija. Jebe se tebi, ti ne znaš za muke. Ajde. Čekaj da vam pomognem. Evo ga. Drži. Taka seljačka, ona debela. Prošio si me, mamicu ti jebem, seljačku. I nataknem te na kurac.
Čekaj, oco, ja moram da idem, čeka me mama. Da, Raša kod kuće? jeste, samo pazi sada sere, a posle će da jebe. A možda je već i jedno i drugo. Ali kasno, burazir. Malo je zagušljivo da ja otvorim ovde, a? Mama, a kolika je moja penzija? 2000, zašto pitaš? Pa ja mogu da kupim 40 litara mleka. Dušo moja, nisi u stanju ni jednu da doneseš iz prodavnice, hm? A dobro, nemoj odmah da se ljutiš. Mi možemo tako da razbacujemo novce, a? Hm? Gde ćeš? Pa, moram da šetam zbog lekova, znaš. Odbiću ti od džeparca, dobro? Pa dobro. Rašo! Ja sam Ivane, Rašo. Gdje si? Tu sam. Sedi, serem. Dobro. Ne mogu da serem. Ja sam ti doneo ovu knjigu što sam ti obećao, predanje o duhovnom životu od oca Nila Sorskog. Sećaš se? Hoćeš kafu? Može. To ti je ona knjiga o 8 grešnih pomisli što sam ti pričao, znaš? Jel 8? Pa da, ugađanje stomaku, srebroljublje, blud, unilnost ili čamotinja, sujeta, gordost, bes i tuga. To je 8. Odno vrat. Pa, znam, Rašo, ja sam mu pomogao. Što su oni njega pustili kad se nije ni izlečio? Pa nema tu leka. Ali on mora da ostavi alkohol. Daj i njemu da čita knjigu, Rašo, neka se seća na smrti, na strašni sud. Nek priziva Boga i njegovo sveto ime. Dobro, dobro, pročitat ću. Pa dobro. Znaš, svaki čovečiji pad u greh odvija se postepeno. Prvo dođe predlog, to je kad ti kroz misli ili onako naprosto kroz maštu ti zaluta demonski predlog, nagovor. I veliki su se sa time borili. Onda u saglasju vodiš razgovor sa tim grešnim mislima, kao pričaš sa njima. Zatim zarobljenje i onda najstrašniji 4. stepen, Rašo. Ja sam. Jebe, školu nisam ni otišla. Otići ću na veliki odmor da iskuliram malo. Okej, upade. Ivane, ovo je Milica, moja učenica. Ja sam Ivan, drago mi je. Ivan je okej, baš smo stigli do 4. stepena. Čega? Greh. Da, Rašo, to je strast. Dugotrajno uživanje je pretvoreno u naviku. To ti je ropstvo grehu. To je potrebna velika moć da se čovjek uz Božju pomoć vrati na pravi put. Pa dobro, ja sad moram da idem. Čekaj, nisi popio kafu? Obećao sam mami da neću dugo, Rašo. Mogu samo da ti donesem jednu pesmu što sam napisao. Ne moraš odmah čitaš, samo da ti donesem. Važi. Važi. Sva si mokra, kurva. Jesam. Ajde, uzmi ga. Ko ti je ovaj? I šta se sere? I kakva ti je ovo knjiga? Čuvaj sebe od razgovora sa ženama i od pogleda na njih se uzdržavaj. Kako ti je ovo pederska knjiga?
Aj, pustite, a? Kakav ti je haos, sad hoćemo prvo da se tucamo ili ćeš da mi pričaš još malo o Hamletu? Ja bi najpre srao. Pa seri. Nemoguće, ali odno vrata s klozeta. Evo, Rašo, to je. Rašo, Zove se Puž. sigurno postoji neko mesto gde možda pošalješ matorog. Da mu pomognu. Ti me mog čalite da stepaš u ludaru? Ivane, Milicu zanima kako je u ludari. Ne zanima me. Na seri zanima te, to je stručnjak da ti to objasni. Ivane, ajde da nam ispričaš kako izgleda, recimo, jedan dan u ludari. Mogu da sednem? Može. Prst medicinske sestre, pritiska prekidač i svetlo se pali u spavaoni svakoga jutra tačno u 5:45. Ajmo, buđenje. Svaki dan dečjadost, a švedski stol, a švedska deca. Bravo, Ivane. Vidiš kako te glina sluša. Bravo. Zašto su usta toliko otvorene? Pa hoćeš da nam pokažeš to skulpturu? Pa ne znam, Rašo, ako nađem to, ne znam ni gde je. Negdje u podrumu. Pa, dobro, ja sad moram da idem. Rašo, ti samo pročitaj pesmu pa mi kaži da li je dobra. Jel važi? Važi. Bravo. I? Šta je poenta? I u ludari imaju vrata na klozetu. E, jebala te vrata. Cool, ja? Cool je. Mogao si to i sam da uradiš. Mogao sam. Učini to zbog mene. I seri se. Ovo je fenomenalno. Nisam navikao da kenjam na otvorenom, ne mogu da se skoncentrišem. Puž! Sereš u sobi. Ma ne bre, to je naslov Ivanove pesme, čitam. Čitaj naglas. Ti čudni stvore sa kućicom na leđima, sa domom na sopstvenoj kičmi. Sijaš u travi mokar od rose, kliziš ni skap. Proklet si sam. U tvojoj kući ima mesta samo za tebe i nikoga više. A ti si možda čitav svoj život tragao za nekim koga bi u svom domu ugostio i sa njim pod krovom svoje kuće podelio šoljicu čaja ili kafe. To je fenomenalno. Taj tip je lud. Nije on lud. Malo je sjeban. Ali je sistematičan i inteligentan. Keva mu je luda, on je Ne seri! Jebi ga, upravo jesam. Šta radi s tim usranim vratima u rukama? Rašo, ajde operi se. Kako to misliš? Lepo mislim operi se dole. Što? Hoću da probam. Ono. Šta hoćeš, a? Aha. Što, da ga ljubiš, a? Da. Da ga staviš u usta? Da. Stop. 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 Vreme sat.
Vreme, stop. 11. Imam reč od 5 slova. 11, tako je. I Romana. Pokušat ću reći od 8 slova. Upražnjavanje. Pražnjenja. Odlično, reč od 8 slova. Bravo, A Ivan. ti, Slobodane? Vraže. A naš kompjuter je pronašao reč od 11 slova. Gde ti Čale? Tvoj Čale i ja smo... Da, nego vidi, evo daću ti 100... Ma evo ti 150. Jebi ga, nemam više ako nađem kupca da zavaljam ovo čudo. Ajde. Da uzmeš i ova vrata, daću ti ih za 20 evrića. Šta da radim koji moj s vratima? Daj, nemoj da sereš, to su mnogo dobra vrata. Znaš ti koliko sam ih vukao? Jebo sam im mater. Ajde, daš 20 evrića, završili smo posao i idemo da zalijemo. Dobro, ajde, uzmi. I Čaleta da pozdraviš. Super je. Kako je čudan osjećaj kad ti raste u ustima. A jel tebi bilo super? Aha. A jesu li ti drugi ribe to radili? Znaš, neki tip je ucenjivao Nitu, kao ne mogu da te tucam ako me ne budeš pušila. Meni neće drugačije se digne. Pričaj mi o Hamletu i ja ću da se diram. Si potpuno poludela ko Roman, a? Hamlet! Hamlet, njega je sjebao rođeni otac. Hamlet je bio prepun govana, nije jebao. I odao se nekim usranim drogama. Znaš, kad god bi se uradio, njemu je leš matorog dolazi u halucinacije. I? Šta i u tim haludžama, znaš, matorog ga je trovao, zvao ga na osvet. Znači, Hamlet je bio drkačija. Hamlet se toliko bio primao te haludže s matorom, toliko ga je to dobro radilo da je za drogu prodao državu. Jel me voliš? Ne. Šta je ovo? Digo ti se, a? Ovo teško. Lažeš. Ko su ovi? Stavim prst unutra. Stavit ću ti ja nešto drugo, znaš. Ko su ovi? Raša, ovo su moje mama i tata. Mama, tata, mua! Ovo je moj Raš. Proveri ove otpremnice još jedan put. Šta nešto nije u redu? Da je u redu, zar bih ti rekla da ih proveriš? Dobro. A kome si ostavio ovu kutiju? Dušane. Molim. Sami smo. Sami smo. Eto, to je moj rezultat, a čitaoci imaju vremeno da o njemu sude. Ne. Kad pominjete ove istorijske veze između Germana i Slovena, vi ste u stvari bliski mojoj ideji. Da su Germani i Sloveni isto pleme. Pa ne bih išao tako daleko. Pazite, germanski orao ima jednu glavu, slovenski dve. Oni misle da je slovenski orao mutant. Plaše ga se. I ta netrpeljivost koja je vremenom nastala, u stvari posljedica racionalizma kojem su se Germani i ostali zapadni narodi priklonili. Da. Zanimljivo kao teorija, da. Vi sami kažete da smo mi dečica na igralištu Evrope, a mi smo bili tu pre nego što je postojala ikakva Evropa. Da, ali na tom igralištu se igraju opasne igre, a mi volimo da se igramo igara, ali ne volimo da poštujemo pravila. To je fatalan talenat. Postoji jedan ogroman problem sa vašim romanom. Recite. Preopširan. Ideološki, istorijski suviše korektan. Jer vi ne uviđate da je u stvari tuđinska vlast pojačala koheziju naroda. Ne, ideologija i istorija sa tim nemaju nikakve veze. Ovdje se radi o ljubavi, o ostvarenoj ljubavi čoveka i žene koji su uspeli da premoste razlike
između dva plemena, dva prava predstavnika plemena. Čoveče, Vizantija je uništila slovenstvo. Nema tu mesta za romantiku. No, to je vaš utisak. To. Dobro, sad ćemo da napravimo malu muzičku pauzu, a onda se vraćamo priči o romanu Zatočenik vremena. Plemena. Zatočenik plemena. I našem gostu Bogdanu Jovanoviću. A vi pišete, pretpostavljam, poeziju. Poezija umrla. Nisu me zvali na sahranu. A kad? Pa bila zima 94. Sve svetske novine objavile na naslovnoj strani crnim masnim slovima. Poezija je umrla. Da. A gde je grob? Svuda. Sad ću da najavim da ćete da pročitate još jedan odlomak iz romana. Nemojte da se trudite, nema potrebe. Gde ćete se? Pa, znate šta, mladiću, pa ja više ne mogu da trepim vaše uvrede na moj račun. Imam ja valjda pravo na mišljenje. Znaš koga mene zabole kura za tvoje mišljenje? Magarče. Prvo napiši nešto, pa onda imaj mišljenje. Na listi zemalja koje emituju najviše gasova sa efektom staklene bašte, prvi su Sjedinjene Američke Države, pa Kina i Rusija. Izveštaj iz Brisela Beogradskog sela. A sledeće nedelje nastavak priče o satrtom slovenskom plemenu. Možda. Šta radiš ti ovde? Jesi normalan? Pa vrata su bila otključana, pa sam mislio da je Raša tu. Raša nije ovde, izašao je. Sačekat ću ga. Vrlo je važno, mora mi pomoći. Predamno je jedna vrlo važna odluka. Pa ne bojte se, ne bih vas ja gledao dok se preslačite. A jel bi me tucao? Izvini. Pogrešila sam. Oprostite, moja je greška. Ma da, šta je još pola sata posle 11 godina, a? Jede se, vežba se, a? Pipni labuda. Ajde. Gde si cvikeri? Sočivo. Tvoji? Dobro, ajde. I, Ivane? Kakva je to važna odluka ako nije tajna? Ne, nije tajna. Znate, ja pišem priče i pesme. Jedno me je Raša pohvalio i ja sam onda nastavio da pišem. I pišem svaki dan, po 2, po 3 reda, nekad celu rečenicu, ali ne više.
Raša isto odlično piše. Stvarno? Da, nije vam pokazivao njegove priče? Nije. Mračne su. Ali su dobre. Ranije je pisao i pesme. On kaže da nisu bile dobre, a ja mislim da sve ovo što sam do sada napisao, znate, krenuo sam iz početka, čitao sam sve. Ja mislim da to ništa ne valja. I nešto razmišljam. O čemu? Da spalim to sve. Stvarno? Pa da, jer znate, sad kad čitam, uviđam sve slabosti onoga što sam do sada uradio i nekako, kao da to nisam ja. Slušaj, Ivane, ja sad idem. Dobro. A ti sedi ovdje i sačekaj Rašu. I kaži mu da ću doći kasnije. A što njega nema tako dugo? Nema ga, zato što je puš. Ili ima crnaca tamo, a? Ima, naravno da ima. A? A crnkinja? Ej, ono, pa jednog Rašin Čale. Dobar dan, Čikajoco. Dobar dan. Znamo mi? Pa Čikajoco, ja sam Dule. Požunac, drago mi je, lečeni alkoholičar u penziji. Hoće da se odvezem negdje? Pa možete neke prodavnice. Ajde. Čikajoco, ja sam Igor, sećate se? Raša i ja smo zajedno pravili oproštajno pred odlazak u vojsku. Zajedno smo čak i služili do njegove prekomande u Sloveniji. Ja sam sad u Engleskoj, već 10 godina sam tamo. Ti si sine. Da. Moj Raša dobio prekomandu u Sloveniju, a tebi tvoj Čale sredio. On je bio veće mudo od mene. A mi 2 meseca mi nisu javili za prekomandu, jebo sam i mater, mi ga čekali. I ovi slovenački, ovi kurac. 2 meseca su ih držali u blokadi. Ti si u Engleskoj. Da. Jebe se tebi. U Londonu si, gde si? Ne, pored Lica. A, gde pored Lica? Pa ne znam tačno koliko poznajete englesku. Yorkshire, Lancashire, Northumberland, Kent, sine, bio sam ja. 60-ih s nekom mutnom privrednom delegacijom i išli u posetu metalcima u Vels. I Englezi htjeli da nam uvale neku zastarelu tehnologiju. Sami su bili zastareli, ali perfidni. A ti si u Licu? Ne, u Huddersfieldu. U Huddersfieldu, što bi rekao Yorkshirec. Engleska je velika zemlja. Da, i nije baš toliko velika. Ti to mene zajebavaš? Ne. Šta, računaš ono što vidiš? A gde su ostrova, gde su teritorije? Engleska, sine, u pičku materinu, to ne može da se izračuna. Otkud tebe, komšija? Ti te nama čuvaš kuću, a? Jesi gladan, jesi žedan? Što si se usao? Pa ja čekam Rašu da dođe. Gaće! Pa jeste jebali ti tvoj drug Raša, a? Ako? Da ste ranije jebavali, ranije biste ljudi postali. Šta? Nisi jebo, a? Zajebo ti tvoj drug Raša. Jebo, a tebi nije dao. Ostaje ti gaćice. Jesi mirisao gaćice?
Ajde, šta si susro, hoćeš rakije? Ne mogu, hvala, pijem lekove. Ma jebeš lekove. Jo, daj, donesi mi čašicu, ostala mi tamo u kujini na taci. Dobro. Evo, izvolite. Hvala ti. Kad bi ovaj moj meni jedno poslušao, ko ti sad, kad bi mi pomogao. Kad bi pomogao sebi. Jebi vetre. Moj Ivane. Ode sve u kurac. Kako ti je majka? Pa dobro je, hvala. Jest kurac dobro sama s tobom. Kaže da si dovodio neke kurve tamo u stanu. To nije tačno. Znam se, jebao se. Ma nisi ti tako psihički bolestan ko što ona priča. Gurio se ja njoj, nađete vi čoveku neku žensku da se on lepo istrese. Jebeš mi mater, vukla te po doktorima. Samo kurvu da ti je našla. Prošla bi i bolje, i jeftinije. I jebeš mi sve i ti bi ozdravio. Hoćeš? Ne! Molim vas. Ja nešto ti serem. Ja da sam znao što je dobro, ne bi dočekao ovo što sam dočekao. Ali vi, mladi, tvoja generacija, za srce ste me ujeli pizde jedne. Pa dobro. Ja sam moram da idem. Ajde, samo ti piči, komšija. Hvala ti što si mi sačuvao kuću. Ti si mi jedini prijatelj, ovo sve jebi vetri. Samo tebe da imam, pa da se ubijem. Možda ti nisi tako lud, možda ti nas sve zajebavaš. A ova moja dva ludaka rodila, jednog napravila mene pizde materina. Sve je imala, nije bila srećna. Usta je jebem iz opanaka sam je doveo. Ludak mi čuva kuću. Kuća otišla u pizdu materinu. No, on je čuva. Ludak. Nikad to nisam radila s nekim koga ne volim. I kakav je osjećaj? Svidelo mi se to što se njemu sviđa. Jel, nisi zaboravila? Pazi se, jako je. Ne brini, večeras će nas i onako biti više. Opa, žarkica. Tu je neki Rašin ortak. Došao iz Engleske posle 11 godina. Jebote, 11 godina. Igore! Ne radi, jel? Pa normalno da ne radi, nije ti ovo Engleska, ovo je Srbija, evo te. Zdrav život, zdravi ljudi, treniramo. Ajde. Ko je natakao u zavesu? Nataknem ga na kurac. Čekaj, oco, gde je Raša? Je rekao kad će dođe, da idemo mi pa se vratimo. Ne, samo vi sedite. Jedi, pi, puši, idem ja. Mora se obiđu lokacije, mora da se loče. Prvo kod Jose, pa umiljato jagnje, pa Panat i Zora. To su moje kuće. Hoćete vi sa mnom u kafanu? Nećemo. Idemo mojim kolima, ja ću da se odbacim. Imam ja auto. Čini mi se sam ga jutros prodao. Sačekajte i Rašu ovde, brzo ćemo mi. Ko je navesti ovo zavesu? Lepo stoji. Ima piće od mene. Gde ćemo? U Zoru.
Sranje, raspad. Daj malo to. Duvaš? Ne. Dobro, ne se od kasnije, okej. I Ćale mi poludeo. On je umro onog dana kad su ugasili metalski kombinat. A gde su ti majka i sestra? Ma delirium. Keva ga trpela s početka. Ima 5 godina kako ga ostavio. Stvari, Keva našla nekog tipa, lovarnog, matorog. Sestra otišla s njom. Sad studira u Novom Sadu. U pičku! Rascepilo i mene gdje neće nju, mozak mi ropće. Nema se više onoliko ljeta. Čekino pile. Ajde, dečka, ljubi da pođe, a? Mico? Koliko je njoj godina? Dovoljno, drugi srednji rade Hamleta. Ja joj pomažem da pripremi pismeni. Kad si završio faks? Pa čovječe, nisam završio. Što god sam počeo, ništa nisam završio. Pa što nisi? Pa 5 godina nisam izašao iz ovog malog grada u preriji. Faks nisam vidio, ne znam više ni gde se nalazi. A od čega živiš? Od muke honorarišem. Imam prilog u lokalnim novinama, imam 2 sata na radiju nedeljno. Predstavljam knjige, dolaze mi gosti iz Beograda. I možeš da živiš od toga? Ti vidiš ovdje nekog živog. Muvaš klinke, znači živi se, šta? Ne muvamo se, tucamo se, Higgins, Sliza Doolittle, porno Pigmalion. Dobro, super je i to. Super je moj kurac. A ti, a? Nema ti 11 godina, a? Hajde, sedi. Kuća malo sjebana i jebi ga Ćale svaki dan odnosi po nešto. Evo, danas odno vrata s klozeta, prodao zamrzivač, odno stalažu. Prodao mi komplet Dostojevskog. Prodao i grejalicu, a ide zima. A Dule? Izgleda ko japi. Mada nisam najbolje razumeo što radi. Sere, šta radi? Drži neki magacin ko tipa što valja švajcarski slatkiš. Ugoju se ko krmak, vidio sam. Pa dobro, šta ima kintu, nije loše. Jao, do kurca s tom kintom. Kad dođe vikend ne izlazi iz kuće, potvrđuje jorgan, žvaće toblerone, mulja muda po ceo dan. Gleda Simpsonove, prepričava fazone. Ti ne gledaš Simpsonove? Pa jebi ga, ja nemam antenu. Prodo Ćale antenu. Ali gledam filmove. Porniće i klasiku. Pa? Ruske bajke. Ruske bajke? Znaš koji je najbolji trip? Ne. Sedim sam, smotam džokavac, pustim kameni cvet. Bajku o caru Saltanu. Konjiće, grbonjiće. Jebote, Rusi su čudo, jebote. Jed gljivuška. Koje su one gljive jeli kad su radili te bajke? Šta, Baba Jage? Šta ovo ludilo pod vodom, a? Ne. Šta, ove što pričamo na traška? Kašej! Kašej, guru, jebote! Mico, Maco, živa si? Govorili nama Velšanin, nemoj da kupujete sranje od Engleza, nisu ni za kurac. Moraš da slušaš Velšanina. Njega Englez jebe vekovima. Svonsiju smo bili neke mašine. Velšanin. Divni ljudi, divni. Toliko smo pili. Često sam mislio na tebe. Rekao, taj sad u nekoj školi gnjavi klinke. Lektirom. Mislio sam stići će neka knjiga poezije. Kakva poezija? Šta, nikad nisi objavio onu zbirku pesama? Ne. Od sam bio na putu da objavim svoje viđenje propasti slovenske civilizacije. Kako samo kod Slovena nije preživio ni jedan jebeni autentični predhrišćanski ritual. Kako su čovječe oni Angli, Sasi, Kelti, Normani, Aboriđani jebote. Svi su sačuvali svoje male bogove, samo Sloveni nisu. Intrigantno, a? Izdavač se bio zapalio. I? Mene mrzelo da piše. Neko otkunja malo. Jebi ga, Hamlet je teško štivo. Čekaj,
Koliko se ja sećam, ti si to ozbiljno shvatao. Ma, ozbiljno moj kurac. Priznavao sam, bre, i danas priznajem samo pionirsku kapu i crvenom armu. To je bio dobar trip. Svi smo jedna armija. Gle nju. Da bi se ona jebavala tu sad duvala da je imala iskustvo pionirske zakletve. Danas kada postajem pionir, svečano se obavezujem da ću braniti... U pravi čas, Dolence. Ti si pomešao pionirsku zakletvu i zakletvu koju si dao Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Ja nisam služio Jugoslovensku narodnu armiju, ja sam služio vojsku Jugoslavije. Smradino jedna, zato jesi glup, tebi Milošević bio vrhovni, jebote on. Jebo tebe on. Pazi, mi nismo služili istu armiju. Ja sam služio narodu, a ti slobi. I šta ste vi sad kao neprijatelji? Pa to je tako smišljeno da se međusobno poubijamo. Aj ne seri. Šta je s malom? Ko je mala? Mala je Bog. Opet se muvaš s decom. Ne, kažem ti, mala je Bog. Bog je uzeo njeno obličje, obukao male sisice, čvrsto do pence, rešio da poseti smrtnike. Je simpatičan Bog. Ne zajebavaj se s Bogom. To mogu da pišem. Aha. Jer možeš samo da mi objasniš šta je ovo ovde? Zaves. A gde su ti vrata? Vrata su dosadna. Super. A da se malo zezamo, a? Lako je tebi da se zezaš. Mlatiš čvrstu valutu, jebe ti se. Hoćeš da se menjamo? Šta radiš ti tamo? Pišam. Evo, sad sam promašio. Radim kao laborant u nekoj firmi koja testira hemijski proizvod. Super. U Lidzu, a? Pa, u Lidzu radim, a živim u Huddersfieldu. Mada planiramo se selimo za Lidz iz Udersfielda, što bi rekli Okširci. Imaš svoj stan? Imaš auto? Auto imam, a stan plaćam. Imaš ribu? Verenicu. Zove se Ana, iz Poljske je. Divno stvorenje. Katolkinja. Jevrejka je, ako je to uopšte bitno. Studirali smo zajedno. Ona je sad na postdiplomskim. Poljakije su strava, Šta sereš, ti znaš kakve su Poljakinje? Meni su opasne ribe, jebe ga. Tebi su opasne ribe, one Moldavke za 10 evra, ne jebe, a sere. Ko ne jebe? Čeče, ugojio si se ko krmak, samo drkaš i ljuštiš Nestle. Spermatozoidi ti su usirili u kesi. Dule kad jebe diskretno. Ja, vani mi ti pričala. Tamijan ti se na karu navato. Smola ti iz gaće vidi. Jebo sam pre 4 sata. Prvi put, ja. Jebao sam neku matorku, jebi ga, nije loše. Saželjela se tetkica. Pa znaš šta, već neko vreme prži. Radi dole kao sekretarica u veleprodaji. Trči se, guzi se, smeška se, da? Ne gnjavi, jebavo si bab. Nije baba, ima 45. Znaš kako izgledaš? Sašio si, a? Prc parada! Danas odnesem poručbinu i slobodan. Kaže, ostane kafi, posao jebi. Gore. Razumeš? Odvede me dole u podrum. Ej, Gi. Kaže, sami smo. Igi. Kažem, sami ste jebi ga. Gore. Razumeš? Znaš kako se napalila? Kreni da puši. Znaš kako je bilo, Igi? Igi, bre. Igi. Šta je pičko jedna, ne veruješ, a? Jeli, šta ima u Huddersfieldu? Nije bitno. Bitno je da ga Dule meto. Pa, šta imam? Radim, imam malo slobodnog vremena. Dopisujem se s prijateljima mailom. Imate mail? Imam ja. U firmi. Ja nemam. I bolje da ga nemam. Čale bi to prodao za litru brlje. Sljedećeg mjeseca planiram da se ženim. Sljedećeg mjeseca planiram da se ženim. Jebote, nestvarno zvuči, čovjek planira na mesece. Tako to ide. Šta tako to ide? Moj kurac ide. Mi ne možemo da planiramo da ćemo biti živi sljedećeg mjeseca. Možemo. Treba se navići, ali možemo. Ti si poludeo, jebo. Šta ti, mi ćemo moći da planiramo, bit ćemo zapad, jebote, bit ćemo Engleska. Si od onih zamočića što veruju da će neko im zakuca na vrata da kaže dobar dan, gospodine Nestle, ovo su vaše akcije, ovo je račun u banci u Bazelu, vi ste danas kapitalista, jebote, smok, prst u bulju, bla, bla. Nema toga nigde, šta vam je? A to ja kažem, jebote, lova podelja, on čeka. Ma ne čekam, bre, skupljam i crnčim. Ajde, zahvali kapitalizmu što možeš da jebavaš babe po veleprodajama, to ti je napredak. Ma koji si ti kurac da mi sereš tu? Koji si ti kurac? 5 godina nisi mako odavde. Samo tu sediš, sereš, mamudišeš i mrzi sve oko sebe. Ne mrzim. Sere, Igi, puko je. Imaš 30 i kusur godina, ni dana radnog staža. Jer znaš da je izašao novi zakon? Sutra da se zaposliš nećeš penziju dočekati. Morat ćeš da dirinčiš do 90. A do tad?
Šta do tad? Do tad penzija neće biti, ničeg neće biti, jebi ga. Svi bi mi ovde srali, jebi ga, filozofirali, kenjali, ništa ne bi radili. Igore, recimo da je svet otišao u kurac, recimo da oladi malo i recimo kako je. Dobro, evo svet je otišao u kurac, okej. Nema razloga da tome i ne nazdravimo. Tulence. Pilence? Hoće Rigoletto? Ajde, meco, čekino pile. Neću da se svađate, znaš. Htio sam da se malo opustimo, da se zezam. Izvini, jebi ga. Puno radim, trudim se. Neću da me neko zajebava. Dobro, što mu ne pomogneš? Kome, Raši? Da. Vidiš da je sjeban, Čale ga teroriše. Bilo bi dobro da živi sam. Ne brini, dobro je njemu. On ima teoriju da se svet raspada. I dobro je da se što više stvari oko njega raspada. To mu drži teoriju, jebi ga. Dule, to ga drži u mestu. Znam, bre. Imao je to sranje s matorima. Pre 5 godina. Znaš to. Razočarao se, jebi ga. A imao i drugo razočarenje. Ne znaš. Šta? Imao je devojku. Pet godina. Svuda je išao za njom kad je prešla u Novi Sad, pa su onda došli ovde, pa otišli zajedno za Beograd. Čak je radio, evo u nekom književnom listu, krpio se, plaćao stan. I? Ništa, a? Ništa, evo te. Pukne to, pukne on. Super su te tvoje tatarske jagodice, znaš. Seksi su. Ti si Mongolka. Ko zna kad neki Tatarin te je saletao neko od baba, znaš. I onda je napravio malog Tatarina, onda je te mali Tatarin napravio dedu tvog dete. I malo, pomalo, evo nama male popaljene Mongolke koja vlaži svuda unaokolo. Mongoli će se ponovo dići, naš. Svima će nam jebati keve. Tebi neće. Reći će kad te vide. Evo je princeza. Ali koji ćemo ova klinka je? To nemam pojma. Mazohizam. Kao duhovno je nadmoćniji, življava se nad klinkama. Onda po pizdi šutne jednu da uče drugu. Pravi sebi sranje, jebi ga. Babe su cool. Ako ćemo realno, jebi ga. Ne vezuju se. Teško se čovjek danas vezuje uopšte. Šta sereš? Ne serem. Sereš. To je njegova rečenica. Šta, ljudima je sjebana pažnja, niko nikog ne vidi i niko nikog ne čuje. Bla, bla, bla. Ljudi, volim je. Ma, shvatili smo. Evo. Ćevapi su tamo. Meni malo nedostaje kečap. Jebote kečap. Gdje smo stali? Srednji red, prva klupa. Rađenovića, udala se za policajcima jedno dete. Do nje sedela... Znam. Raš, kako se zove ovo što je... Zabole me kurac šta je bilo s gomilom morona iz razreda. Papković jasna. Nije se udala, radi u opštini, Čale je sredio. Kako da se uda kad je grob? Nema kečap. Kusis. Evo ti majke mi.
A onda Vladan i Jakšić, jel da? Jakšić poginuo na Kosovu. Sereš. Aha. Bio u oklopnim jedinicama, jebi ga, za vreme bombardovanja. A seća se, 2 meseca pre toga sretnem ga na pijaci i gura kolica u kolicima klinac. Kažem, nisi dole. Vraća se, brate, da im jebemo kevu, skenut ćemo NATO. Ja gledamo klinca u kolicima, mislim se, znaš kad bi ja išao u rad da imam klinca? Nikad, jebote, nikad. Srbija je puna siročića i ćevapčića. Skenjali ih, jebi ga. Ni ćevap od njih nije ostao. Onda, Vladan, da. Vladan završio informatiku, živi u Americi, radi u IBM-u. Iza njih dvojice, Savićeva i Stepanov. Savićeva isto nešto završila, udala se za Francuza, živi i radi u Parizu, a Stepanov prodaje voće na pijaci. Krstić radi kod Ćaleta u firmi, dizajner neke vizit karte i valja neki softver na crno. A gde Pinter? Gde Pinter? Pinter odlaže 2 godine na robije, jebi ga. Stvarno, što? Nezakonito raspolaganje društvenom imovinom. Dok je radio na ribnjaku, znaš, bio u dilu s ribokradicama. Sreo sam i njega na pijaci, valja neku robu iz Mađarske. Pa dobro, ima i gorih stvari od toga, šta? Molim? Pa ne, kažem, ima i gorih stvari od toga. Sigurno da ima. Ovdje je reč o nekim ljudima koji su prošli kroz ista sranja, kao i mi. Dobro, tebi to ništa ne znači, jebi ga. Nisi bio ovdje. Evo ti dole. Ko ti kurac? Lepo te pitam, ko ti kurac? Skenio si mi najbolju košulju, bre, pizda ti materija, ti pizda materija. Pola plate sam dao za ovu košulju, bre. 70 evra sam dao za košulju. Šta se smeješ kao pičku materiju? Znaš kad ćemo se skine, bre? Nikad! Stavi, dole nije namjerno, je. Da se smeješ kao pičku materinu. To ti ne opereš ovo. Ti ćeš da me zajebavaš, pička ti materin iz obdaništa. Jebote, Raša, te jebo. Donesi bre neki prašak, neki kurac, bre. Čime da pere, bre, ovo, mamu ti jebem. Ne može se skine, kurac će se skine vodom. Ko pišta u materinu? Konjino jedna. Šta se smiješ, budalo jedna? Ušto je smešno? Ćuti, ćuti i ćuti. Kad je nešto smešno, ja se prvi smijem. Uđi od mene. Rašo, ova stvar ide 5. put za redom, jebi ga. Ići ćeš najmanje 5. A na silu, na silu. A jel ti stvarno živiš u Engleskoj? Stvarno živim. Užas. Stari, provaljuje se da si Engles kad ti čovjek malo bolje pogleda. Ajme. Evo ti jebem. Što si došao? Ja sam odavde. Ivane! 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 Molim, mama.
Što ti ne dolaziš kad te ja zovem? Zato što čitam knjigu. Jer ti čuješ ovo? Nećeš možda da spavaš od ovih narkomana, a? Idi gore i reci da utišaju muziku, dobro? Dobro. Neka se vjazma zovi malo. Ko zna kako želela majka, u ognju kuće spaljena vatra. Gdje si, Ivane? Šta ima? Ivan! Pesnik, genije. Šta ima? Rašo, mama me šalje. Što? Kaže da utišate muziku malo. Pozdravi mama od mene. Što ne dođe malo ranije? Šta radiš ti? Pa, čitam nešto. Pa ćeš malo da kuliraš tamo, a? Ne znam. Pa idi reci Kevi da smo utišali, da je sve u redu, da ćeš malo da kuliraš. Važi? Važi? Važi. Kakvom jebenom kuliranju ti pričaš? A šta njemu? Ne sećaš se Ivana? Odakle da ga se sećam? Išu u elektrotehničku, džudista. Ima 30 kilograma manje. Ne seri, to je on. Rašo, kaži mi da on sad neće doći. Pico Maco, to je naš drug iz mladosti. Šta se njemu desilo? Sad će on da vam ispriča. Ma neće hteti, ovakvi ne pričaju s nepoznatima. Pa ja ću da vas upoznam, malo se zezamo, a? Mico, Smotej Džokavac bit će ludo. Luda? Ima knjigu poezije, znaš. Sad mu tražim sponzora. Ne mogu da verujem. Šta je? Jede mi se nešto slatko. Jao, i meni jebote. Hajde, idi po napolitanki. A propustit ću početak. Idi po napolitanki, jebote. Idem je. I vama, poštovani gledaoci, na poverenju i vidimo se sledećeg utorka. Prijatno. Pa kuda si ti pošao? Pa, gore kod Raše se skupilo neko društvo, pa su me zvali da dođem. Tebi su zvali da dođeš. Pa zvali su me. Pola sata, dobro? Stani. Jel agresivan? Ma ni mrtvog mrava. Šta ni mrtvog mrava? Da zgazi. Ajde, upade. Ajde. Ovo je Milica, nju si već upoznao. Gde si, Ivane? Ovo je Igor, moj drugar. Zdravo. Zdravo. Hoćeš ćevapa? Ne mogu, hvala. Hoćeš da duneš? Ne. Hoćeš kečap? Nema više kečapa, sav kečap je na meni. Šta si radio, Rašo? Ne, stvarno neću da duneš. Pa ne smem, znaš, valjda. Okej, mi duvamo, ti kuliraš. Vidi, Ivane, Igor je zainteresovan da bude sponzor štampanja tvoje knjige poezije. Ja sam mu rekao da tvoja poezija super, on je pristao, to je rešena stvar. Stvarno? Pa da. Međutim, postoji jedan uslov. Mi smo ljudi od poverenja, to si shvatio. Ajde, ispričaj Igoru kako je to bilo u tvom slučaju, to kad si počeo da osjećaš strahove. Da mu pričam o tome? Ajde, ispričaj mu sve ovo što si meni ispričao, kako, šta, kako si lečen, čime si se zanimao i to. Sve da pričam, jel? Sve. Ljudi, pošto Ivan ne može dugo da priča, brzo se zamori, ti pričaj na preskok. Ja ću ti pomognem. Važi? Važi. I kad je sve to počelo? Pa, ovako. Imao sam 13 godina. Stajao sam na terasi. Bio je maj mesec. Vrelo predvečerje, sećam se. Tata je još uvek živeo sa nama. Odjednom, ja sam osetio strah. Linija između stvarnosti i mašte je nestajala. I mašta se razbuktavala. Bojao si se visine? Pa da, i visine, ali bio je to neki neobjašnjiv strah. Sećam se da sam se preznojao i prebledeo i majka me unela u sobu i oporavljao sam se nekoliko dana. U to vreme
čitao sam medicinske enciklopedije i uopšte mnogo sam čitao. Može se reći da si čak preterivao. Pa može. Uskoro je nastupio strah od oštrih predmeta, a nedugo zatim i strah od otvorenog prostora. A koliko si tad imao godina? 16. Tad si počeo da proučavaš knjige o jogi. Pa da, u 17. je nastupio strah od ludila, a knjige o jogi sam čitao uporno. Pročitao sam sve što se moglo naći kod nas. Imao si svog učitelja jogi. Pa da, on mi je pomagao da kroz neke vežbe disanja i joga vežbe da se oslobodim nekih strahova. Bližio se i 18. rođendan. Tad sam počeo da osjećam strah od žena. Ja sam imao želju da budem u njihovoj blizini, ali strah od tog otvaranja je bio mnogo jači. I šta se onda dogodilo? Onda su odjednom strahovi nestali. Počinjem da se bavim okultizmom, kabala konkretno. Sa mnogo uspeha sam vršio vežbe sa zamišljenim telima u prostoru. Kao džudista nisam imao problema ni sa jogom, ni sa kabalom. Samo sam osjećao svoje telo potpuno. Bio sam i jači, i gipki. A crna magija? Ne, Rašo! Rašo, ja sam samo upoznavao neke ljude koji su radili obrede sa obrnutim pentagramom, ali ja to nikada nisam radio, to znaš, Rašo. A ko je to radio? Pa rekao sam ti. Bio je to tvoj učitelj joge, Goran. Pa dobro, Goran, na jednoj seansi dok sam vežbao primetio sam crtež ucrtan u sali. Gde tačno? Pa na podu. Na podu je bio ucrtan, vrlo vešto, skoro neprimetan ako se baš ne zagledaš u njega i vidiš ga. Bio je to obrnuti pentagram. A šta je taj Goran pokušao da ti uradi? Pa, probaj da mi nalepi larve na auru, Rašo. Kakve larve? Pa znaš to, rekao sam ti. Kakve? Kaži. Pa larve, postoje larve negativne energije koje prave ljudi sa namerom da ih zalepe za aure drugih ljudi. I one probijaju auru onda i sišu dobru i pozitivnu energiju iz čoveka. A to samo ako nisi dovoljno jak. Ako si jak, one ne mogu da prođu. I onda padaju tu dole i umiru. Ili jednostavno pređu na nekog drugog gde mogu da probiju auru i da sišu tu energiju i da onda tako preživljavaju. Onda sam otišao u vojsku. Ne, pre toga... Ne znam, Rašo. Kad si se potukao sa 10 policajaca, a? Ja ne bih o tome. Dobro, ja ću. Ivan je otkrio tajno okupljalište masona. Pokušao da upadne usred njihovog rituala, međutim, policija te sprečala u tome, pritom uz batine, je li tako bilo? Pa ja sam otkrio njihovo sklonište i htio sam dođem unutra da ih razotkrijem. Gde je bilo sklonište? Pa u jednoj srednjoj školi. Kojoj srednjoj školi? Ja ne bih o tome, Rašo. Dobro. To nam nećeš nikad reći. Toliko o neznanju u kom smo živeli, možda baš u našoj srednjoj školi. Šta sam propustio? Jebi ga, propustio si. Daj na politanki. Uzmi. Daj na Uzmi. Alo. Ovo su nugat kocki. Šta? Šta ne znaš šta je napolitanka, šta nugat kocka? Znaš kad će tebe da prime u Nestle? Jer prodavačica bila neka matora koka, tako bi i govno iz ruke pojeli. Ma ne seri, dobro je, bre. Ne seri, kupit ću ti napolitanku u džepu da nosiš da ti se usmrdi, da pamtiš šta je napolitanka. Napolitanke su crne, jebote. Aj ne seri, Igi. Dono mi nugat. Šta sam propustio? Izvini, Ivane, nastavi ti. Ovo je Dule babojebac, ni napolitanke ne ume da prepozna. Nastavi, šta je bilo u vojsci? Pa, u vojsci mi se stanje pogoršalo, jer bio sam na jako teškoj obuci. Bio si u specijalnim jedinicama? Pa da, bio sam jako dobar džudista i imao sam i 20 kila više tada i sve. Koliko si izdržao? Pa šta sam, izdržao sam obuku i još 2 meseca posle, ali onda su počele nestanice, nisam mogao da komuniciram, ćutao sam. I poslali su me na lečenje u Beograd. Trajno sam oslobođen vojne obaveze. Lekovi mi nisu dozvoljavali da čitam, da razmišljam. I mišići su mi jako oslabili od lekova.
Rašo? Ja sam malo umorio, mogu da sednem? Sedi, čovječe, normalno. Sedi. Hoćeš pivce, a? Kaficu bi ako može. Kaficu. Mica, skuvaj kafu. Šta da radim? Da skuvaš kafu, Ivanu se pije kafa. To je to, a? Ajde, pomeri dupe i uradi nešto korisno. A da pomiriš ti svoje dupe i da uradiš nešto korisno za nas, a? A šta je to korisno? Korisno za nas bi bilo da odjebeš. Umesto što sjebavaš njega. Slatko govanci jedne devojčice baš mi je nedosta. Na vrhu brda od govana pod kojim živim. Da mi krasi. Izvini, Ivane, a koji lekovi? Lekovi, pa... Meleril, on potiskuje polni nagon. Taj treba Duletu da ne skače na babe. Zatim, bio je Liogen retard. On skuplja i koriguje misli. Taj da je Raš. I tako, sa 19 godina sam dospeo ponovo u Beogradu u bolnicu i rečeno mi je da se ostavim knjiga. Nikako joga, kabala, drvo života, tarot, ništa. I 8 godina bio sam na 407 miligrama dnevno, a posle su nešto smanjivali i menjali su. Daj, ovo je žalostno, izvini, molim te. Skenjaš se, čovjek. 407 miliona, te treba pozatvarati, evo. Što mu nisu dali ribu kad je imao 17? Što mu nisu dali babu kad je imao 17? Ej, ljudi, ej. Izvini, Ivane, radi nas sutra, ne može da se kontroliše. Ne, stvarno nije smešno, izvini. Jebi ga, ja crko. Ja. Izvoli, Ivan. Hvala. Sad kad popije kaficu... Biće korov. 8 godina. Ej. Čovjeku je neprijetno. 8 godina. Ja sam živeo sa dominantnim uverenjem da je suština i okosnica života i poimanja sveta da je zamisao o reinkarnaciji. Ujebote. 3 godine radio sam u livnici kao fizički radnik. Doživeo sam tešku povredu. Ostranjen mi je deo kuka. Otišao sam u invalidsku penziju. Imam 33 godine i živim sa majkom. Pre 3 godine ja sam se krstio u pravoslavnoj crkvi. Ja danas pijem samo haloperidol od 5 miligrama. On koriguje psihozu. I artan od 5 miligrama. On sprečava kočenje. Volim da šetam. Imam jednog prijatelja. Šetam svaki dan od svoje kuće do njegove. Eto! To sam ja! A ti, Rašo, ti bi trebao da zadržiš onu knjigu što sam ti dao. Nila Sorskog. Da. I šta kaže otac Nilo? Sveti Antonije Veliki kaže, u sebi treba da mislimo da nećemo dočekati ni kraj današnjeg dana. Aha.
Zar nije genij, a? Veliki otac Ivan, jogin, alhemičar, kabalista. Vidite vi koliko je trnovit put do istinske vere, a? Kroz kakve sve bade čovjek mora da prođe. 407 miligrama svakog dana, tako godinama, jebote. Nema šanse da ti se ne javi sam Bog, Otac, posle svih tih sranja. I gde je stigao ovaj čovjek? Ha? Ne, gde je stigao ovaj čovjek? Nigde, jebote. Uništen fizički, psihički. Ali piše dobru poeziju. Zezam se. Jebi ga, Ivane, ti možeš svog Boga u džepu da nosiš. Aj pokaži ljudima kako izgleda tvoj Bog, a? Aj pokaži ljudima kako izgleda tvoj Bog. Ajde, hoćeš ja, a? Hoćeš ja, ti tu? Ne. Ti tu? Evo. Haloperidol. Jebote, lepo ime za jednog Boga, a? Kao halo, ja sam tvoj Bog. I šta, kakav je on, a? Okrugao, lomljiv, mali. Mali je, ali je Bog, jebote. Evo tebi tvog Boga. Tvog spasioca. Kako to? Sve jednostavno. Šta je? Da se malo zezamo, a? Skenjao si čovjeka. To mi je drugar. Ma jebu si mu kevu, bre, šta si srao? Šta serete? Šta si ti srao? Šta serete, bre? Ja ga gledam svaki dan, bre, vadim ga iz govana. Vama pola sata dosta da se navatate na te njegove fore, on je bolestan, posesivan, gnjavi me svaki čas, bre. Rođena majka neće priča s njim koliko ja. Uostalom, ostanite ovdje do sutra će već da dođe s nekom nebuloznom idejom o važnosti molitve. Kao demon zavidi čoveku koji se iskreno moli. Boli me kurac za njega. Skenio sam vas. Šta je, bre, smradovi? Aj ne seri više. Časna Titova. Pionirska reč. Daj mi pivo. Aj, daj mi pivo, nisi ti vidio 11 godina da pevamo, bre. Mico, a da pustiš onu kasetu da se malo razveselimo? Koju kasetu? Pa home fucking video, bebo. Ti normalan idiot! Čekaj, to su mi drugari. Šta je ovo, jebanje? Aha. Ja znam ovog tipa, evo ti. A Matoru? Znam i Matoru. Ovo je mali grad u preriji, svi sve znaju. Ovo su onaj advokat i njegova žena. Znači jebavo si babu? Ne. Pičko jedna. Smrade. Jebem ti mater. Njen tata i njena mama. Ko? Koji ti kurac? Šta? Koji kurac si nam to pustio? Ti si bolestan, bre. Idem ja. Ideš ti, okrećeš leđe, volite kurac. Moralan si samo dok te neka baba ne uvati cakaru. Nije mi ni do čega. I loše se osjećam. Svi se mi loše osjećamo. Ma ko si ti kurac da to stalno objašnjavaš? Ko si ti kurac? Ti si sjebani, u tom slučaju sve treba sjebati. Ti si onaj kurčevi, samodovoljni tip. Pritom, ni kurcem nisi mako. Sredi sebe, brevem ti mater. Baš sam srećan što sam na nešto uspio da ti skrenem pažnju. Nemoj, Rašo, tu tvoju priču o ljudskoj pažnji, znam to. Koliko si izdržan da me slušaš? Ha? Niko nikog ne sluša, niko nikog ne vidi. Samo fleševi, sličice, nedovršene rečenice. Šta misliš, da ovaj razgovor ima svrhe? Ne znam, verovatno da nema. Nema. Evo idem ja. Ideš ti.
Ideš ti, gde ideš? Boli me kurac! O čemu smo pričali? Koga boli kurac? Šta mene boli kurac? Šta će onda radi u Jošu 11 godina? Da će da jebamo onu poljaku ili neće? Dobro je, upravo ste, okej sad. Mi smo nule, bre! Kurtovi! Kad bi neko nama davo 47 miligrama, za koju godinu ne bismo znali ko smo, gde smo, s kim smo, bre? Dolence. To više nije moja košulja. Ašo, ja više ne mogu da te slušam. I žao mi je što ćemo se ovako rastati. Patetika, ona najgora. Umoran sam. Ujutru radim. Igore, mi se vidimo. Izgleda da je svega bilo isto više večeras. Jednom u 11 godina dovoljno je. Kako je tebi prošlo 11 godina? Brzo. Ali mnogo sam stvari uspio da završim, Rašo. Tebi? Brzo. Ali ništa nisam uspio da završim. Nisam znao. Duli mi rekao za tu devojku koju si imao. 5 godina. 7 meseci. 22 dana. Znaš kako sam ja to gradio, čoveče? To je bila katedrala. Sad nema lepše ruševine u čitavoj preriji. Dođe me da zovem turiste da obilaze. Svakog dana s tim ležem, s tim se budim. Ne prolazi, znaš. Ej, znaš šta me oduševilo kad sam prvi put video u Huddersfieldu? Lav. Lav životinje, šta? Ne. Skulptura lava. Veliki, beli kameni lav. To mi je nekako bilo poznato. Šta, obradao si? Da, zato što me to podsjetilo na našu gradsku baštu. Tamo je još uvijek onaj lav koji drema, a? Postoji. Jel se sećaš kako smo kao klinci volili da se pentramo na njega? Imam čak i fotku. Imam i ja fotku. Žut lav spava, mi ga jašam. Onaj u Huddersfieldu je bio ovaj žut. Koji je tebi kurac, Rašo, a? Srušila se katedrala, pa šta? Kako si on rekao večeras? Vrata su dosadne. Pa i katedrale su dosadne, evo te, daj razvedri se malo, živi, šta? Dođi kod mene. Ne, ozbiljno, šta? Sedneš na avion i dođeš. Šta misliš ti, pizdati materina, koliko sam se puta ja ovih 11 godina osjetio usamljeni? Jebote, lutam unaokolo i zveram u prozore, gledam, ljudi žive. I nisam mrzeo, Rašo. Samo sam zavideo. Sve što ja danas radim da bih imao svoj dom. Ovdje. Tamo, nije bitno. Bilo gde. Vidiš ti ovo? 1000 dinara.
za buz do nje. Čuvam. Mnogo glup. Ali čuvam. Znaš da kasne? Umoran sam. Moram da spavam. Da, to je jedino pametno čega se onaj drkađija Hamlet setio. Gotovo patriotski čin. Okej. Ja zaboravio da kažem malo i zašto je pozvao Fortibrasa. To bi nama trebalo. Turci, Tatari, bilo kobre. Tuđa vlast će pojačati koheziju naroda. Tuđi nema mraže. To je dobro za duhovnost. Za natalitet. To sranje je važna stvar. Naš je žut zato što smo mi sve naše popišali. Postoje određeni krugovi u Nemačkom gradu koji smatraju da su na neki način zapostavljeni, odnosno da je grad. Pokušao sam da ti pomognem. Sve sam učinio. Za razliku od tebe, ja to nikad nisam činio neiskreno ili sa namerom da te vređam. A ti si bio neiskren i vređao si me. Sinoć mi je bilo teško. Veoma teško. Spalio sam svoje spise. To nisam bio ja. Ti si razbuktavao moju maštu. Odobravao moje slabosti. I zavideo si mi na mojoj iskrenoj veri i duhovnom miru. Ko je to? Tvoj sudija, Rašo. Ivane, si ti? Spremi se za istinu. Ivane, koji ti kurac, šta radiš? Znam da me čuješ. Znam da ne spavaš. Demonima kao što si ti ne treba ni sna, ni odmora. Bože, oprosti. Rašo! Sine! Rašo! Majku im jebem. Ko ti to uradio, Rašo, sine? Jo, majku im jebem. Ko ti to uradio? Rašo, sine. Šta je, Čele? Šta je? Sam si krov. Kečap, Čele. Molim? Kečap, bre, kečap. Jebem li ti, majko, ćeš da me ubiješ? Hoćeš da umrem? Idem da ih dovedem, jer reći ću da hoćeš da me ubiješ. Uhapsit će te i jebeš mi, mater. U zatvor ćeš ti. Tamo ćeš ti. Ide da te prijavim, idem, nek te vode. Policija!
Rašo, ja sam. Tu si, Rašo. Moram nešto da ti kažem. Nešto o čemu sam razmišljao. Znaš, ja nikada neću naći devojku. Mislim, neću imati decu, porodicu i to. Ali, sviđa mi se ta tvoja devojka. Jako je lepa, Rašo. Jako. A ti si pametan momak. I zgodan. I, Rašo, treba da imaš nekoga. Znaš, svakome treba neko. I ako sam ja sinoć nešto pogrešno uradio, ja sam teo da ti se izvinim i tebi i tvojim prijateljima i tvojoj devojci. Milica, je li tako? Milica. Eto, molim te, prenesi moje iskreno izvinjenje. Sve sam sjebao. Šta je, Rašo? Rašo, izvini, ti si vjerojatno hteo da budeš sam, ja sam banuo ovako. Stani. Sanjao sam tu noć. Sanjao si me? Izvini, ej. Izvini, čoveče. Šta, Rašo? Sve sam sjebao, jebote. Ma šta ti je? Hoćeš da ti donesem nešto za smirenje? Nemoj, Rašo. Rašo, pa... Znaš šta, nekad je najbolje da se čovjek dobro isplače. Plači, Rašo. Plači, tu sam ja, Rašo. Biću ja tu. A vidi šta sam ti doneo. Vidi. Doneo sam ti moje remek delo da ga vidiš. Našao sam je. Šta, ti si ovo napravio? Pa, zar to nije očigledno? Ja ništa ružnije u životu nisam video. I šta predstavlja tvoje umetničko delo? Pa, ovako, ja sam teo da izvajam portret majke u glini, ali, ko što vidiš, baš i ne liči. A onda, moj vaspitač predložio da ga nazovemo Otadžbina. I ja da bi pomirio ta dva predloga, ja ga nazvao majka Otadžbina. Uopšte ne izgleda loše, znaš. A što su joj usta tako otvorene? Zato što ona viče, grdi, opominje i nešto je boli. Tebi, ako se ona dopada, ja ti je poklanjam. Sviđa mi se. Sviđa mi se stvarno. Dobro. Sad hoćeš da ja nama napravim jednu lepu kaficu, Rašo? Ma ne, sedi ti, ja ću. A ja ću. Sedi ti, ja ću s kafom. A Rašo,
A tvoj tata spominjao policiju. Će oni po tebe da dođu? Kafa ili čaj? Čaj. Slušaj, kad ovi dođu, ti ćeš da me braniš. Hoću, Rašo. Jel hoćeš, a? Hoću. Odlična ti je ona pesma, čoveče. Puž! Puž. A i skulptura ti se sviđa, rekao si? Majka, a otadžbina. Majka, a otadžbina. Čaj, a? Čaj. Čaj. Daj čaj. Mm-hmm.